sve svoje pesme sam pisao tako što sam bio udaren jednom rečenicom. Od mladosti. To je bilo iskreno. Dakle, i onda zapišem to. Nekada je bilo, kada sam se najviše bavio komponovanjem svojih pesama, bilo je mnogo teško pisati tekstove na gotovu melodiju. To je mnogo težak posao. Neke od tih pesama mogu da opstanu i kao poetski tekst. Neke od tih pesama, mada se mnogi kunu da su to veliki hitovi, ali ja kažem dobro, da u tom sadejstvu teksta je interesantna rečenica, moj mali beli pas i ja, ili s kim si sada kad je tužno vreme, to su sve rečenice koje sam ja čuo, neko mi je rekao telefonom ili sam, mi je palo negde. Ja uostalo mislim da su moje ostvarenje uglavnom znak od ozgo, da sam ja pogođen, meni dođe, tako su mi dolazile melodije. Kasnije iskustvom, sa zrevanjem sam pisao stihove jer je to lakši proces, lakši za kompozitora. Kada se napiše pesma, odnosno stihovi koji imaju svoj ritam i sami već teraju na određeni ritam, onda može da se lakše nešto komponuje na njih. Ali tih prvih 7-8 godina sam zaista ugrađivao tekstove u melodiji, a nekad su mi se u isto vreme javljali i melodija i stihovi. Ali ovo što Zoran kaže, to je vrlo interesantno da može čovek i od gledanja polu dobrog filma, da nađe svoju kasniju emotivnu korist da napiše pesmu.